Disat ćemo na slamčicu u narednih dana, tvrde prognostičari, pa oni koji su se žalili da 2013. prođe bez leta, izgubit će razlog za žalopojke. Jer meteorolozi za sljedećih nedelju dana najavljuju tropske vrućine i temperature i do 40 stepeni. U petak i subotu na teritoriji cele zemlje prevladavaće pretežno sunčano i vruće vreme. Maksimalna dnevna temperatura bit će oko 36 stepeni. Toplotni talas preliće se i na drugi dane vikenda. U nedelju i ponedeljak bit će još toplije. U nedelju oko 38, a u ponedeljak i do 40 stepeni. Padavina će biti vrlo malo. Postoji mala mogućnost za pljuskove u pojedinim severnim delovima zemlje. Za dane koji će biti vreli, preporučuje se da budu oprezni pre svega rizične grupe, deca i srčani bolesnici, ali upozoravaju se i zdrave osobe. I kod ljudi koji su potpuno zdravi, usled velikih vrućina dolazi do pada nivoa šećera u krvi. Zato, čim osjetite slabost, preporučuje se da se uzme tečnost i pojede nešto slatko.